U petak će visinski ciklon oslabiti, ali će se nad nama u višim slojevima atmosfere i dalje zadržati manja količina nestabilnog vazduha. Uz znatno više sunca do kraja dana bit će uslova i za grmljavinske pljuskove, pre svega nad Vojvodinom, u zapadnom i južnom delu Srbije, kaže meteorolog Marko Čubrilo. Čubrilo kaže da će padavine biti izrazito lokalnog karaktera i zahvatat će male oblasti, ali tamo gde se jave mogu za kratko vreme dati i oko 30 mm taloga uz pojavu grada. Nepogode se ne očekuju i vetar će biti slab, samo u zoni pljuskova nakratko jak severoistočni. Za vikend i tokom prvog dela sledeće nedelje bit će pretežno sunčano, uglavnom suvo i relativno toplo, uz maksimalne temperature od plus 28 do plus 33, a na jugu regiona i do oko plus 36 stepeni Celzijusa. Ovo su maksimumi iznad proseka, ali ne predstavljaju veliki ekstrem, kaže Čubrilo. Vetar će biti slab i sledećeg petka sledi izmena koja bi trebala da donese destabilizaciju atmosfere uz češću pojavu kiše i grmljavinskih pljuskova, a bit će uslova i za lokalne nepogode. Kraj avgusta bi trebalo da obeleži malo svežije i nestabilno vreme. Kako oko 26. avgusta ima signala za razvijanje uragana pred istočnom obalom Sjedinjenih Američkih Država, tu situaciju treba pratiti, jer bi ona mogla da diriguje kako će se vantropski sistemi Atlantika ponašati krajem meseca, kaže Čubrilo. Republički hidrometeorološki zavod objavio je vremensku prognozu za septembar, koja pokazuje da će ovaj mesec biti topliji i prosečno vlažan u većem delu Srbije. U zapadnoj, jugozapadnoj i južnoj Srbiji topliji i suvlji septembar. Nastavak kasnog leta u prvoj polovini septembra. Srednja minimalna temperatura vazduha u septembru imaće vrednosti iznad višegodišnjeg proseka, pri čemu će njena vrednost u proseku biti viša za oko 0,8 stepeni u odnosu na višegodišnji prosek. Kako se navodi, srednja maksimalna temperatura vazduha u septembru imaće vrednosti iznad višegodišnjeg proseka, pri čemu će njena vrednost u proseku biti viša za oko 0,8 stepeni u odnosu na višegodišnji prosek. U većem delu Srbije mesečna suma padavina tokom septembra biće u granicama višegodišnjeg proseka, sa vrednostima u proseku za oko 5 mm nižim u odnosu na višegodišnji prosek, a u zapadnoj, jugozapadnoj i južnoj Srbiji ispod višegodišnjeg proseka sa vrednostima do 10 mm nižim u odnosu na višegodišnji prosek.